Pa šta reći, mislim da sam presrećan, ne bih rekao da sam, mislim da epitet najboljeg igrača ide svakako igračima, ostavili su srce, to je stalno smo i obećavali, to je nešto što mogu uvek da kažem i uvek će tako da bude. Mislim da su ovi momci zaslužili, rekli smo i pre utakmice, ako smo zaslužili proći ćemo, apsolutno su zaslužili ovaj ambijent i ovo treba doživjeti, to jednostavno ne možete, to treba da doživjeti, ne postoji novac koji možete da platite, tako da treba da uživaju zajedno sa navijačima. Jedan ste od retkih koji je verovao u ove momke. Od prvog kola kvalifikacija protiv Florijane, pa evo sad u samoj završnici takmičenja po grupama protiv Kelna. Pa znate šta, ako ja ne verujem, ko će da veruje? Ja moram da verujem i kad mi je teško, igrači to ne smiju da vide. Rekli smo pozitivna energija, rad, glava dole i to je jednostavno sport. Hvala vam na ovim zaista sjajnim trenucima koje ste priredili sa vašim momcima i Armiji zvezdinih navijača ste priredili ovo nezaboravno slavlje. Uživajte vi u tome i hvala vam još jednom. Hvala još jednom i mislim da je ovo zajednička pobeda svih nas, ljudi iz uprave koji vredno rade svakako, od navijača, pre svega igrači dobijaju najveći deo kolača i treba da uživaju, ali ovo je Zvezda, ja sam rekao, Zvezda treba da se vrati tamo gde jeste, u elitu evropskog fudbala i voleo bi da smo mi dali mali doprinos da je ovo početak povratka Zvezde, onda je stvarno gde pripada.